Rekonstrukcija Miloševog konaka u kome smeštena biblioteka Vlada Aksentijević počela je pre dva meseca. Pojedini delovi ovog vremešnog zdanja su već obnovljeni, međutim ukazala se potreba i za nekim novim, takođe neophodnim radovima. Reč je naime o konstrukciji zgrade, što će u izvesnoj meri usporiti radove, jer su oni najzahtevniji. Do sad je završena izolacija podrumskih zidova i podrumske podne ploče. Zamenjena je i noseća konstrukcija međuspratna između podruma i prizemlja. To je nešto novo u odnosu na ono što smo planirali. Završeni su radovi, u stvari privode se radovi na krovu do kraja. Završena je dvorišna fasada i još neke prostorije u prizemlju koje je bilo moguće završiti. Predviđeni radovi obavljaju se na osnovu projekata, ali i po zahtevima Gradskog zavoda za zaštitu spomenika kulture. Jedan deo radova na reparaciji stolarije u prizemlju je već završen. Neki prozori koji su bili oštećeni su zamenjeni novima po ugledu na one nekadašnje. Trenutno je u izradi ulazna kapija i očekuje nas u već naredne nedelje početak radova na spratu našeg centralnog objekta i radovi na postavljanju nove instalacije za struju, za osvetljenje, tako da apsolutno očekujemo da će to sad biti u skladu sa standardima za bibliotečku delatnost. Za desetak dana biće pokrenut postupak za nabavku bibliotečkog nameštaja, što će podrazumevati drugačiji i mnogo funkcionalniji izgled čitaonice. Naredna dva meseca biblioteka će biti u letnjem režimu rada. Dakle, u svim našim ograncima, osim u centralnom objektu, rad naše ustanova će se odvijati ponedeljkom u poslepodnevnoj smeni. Ostalim radnim danima je radno vreme od 8 do 15 časova, subotom naravno ostaje rad od 8 do 14 časova. U centralnom objektu biblioteke, zbog radova koji su u toku, mi zaposleni smo prosto morali da organizujemo obradu knjiga koje smo dobili tokom proteklih godinu dana u jednom od ogranaka, ali to svakako neće remetiti redovan rad sa korisnicima. Uprkos drugačijoj organizaciji rada u postojećim uslovima, biblioteka je jedan od organizatora Obrenovačkog leta, pa je u skladu sa tim zadužena za pojedine programe. Za sledeću nedelju predviđene su dve izložbe koje će biti priređene na Gradskom trgu. Reč je o izložbi Negujmo srpski jezik, kao i o izložbi starih razglednica Obrenovca, koje su deo digitalne kolekcije kulturne baštine grada.